Jel, da, da je lep moj stari kraj, Vračar. Jedini problem tu je što više igla nema gde da padne. Do pre jedno 3-4 godine imala igla gde da padne, ali sad su tu parking mesta, burazeru, sad je tu, ono, tri lika deli to parking mesto. Ali dobro, to nije ni dobro ni loše, tako smo se dogovorili, to je sve tako. Sreća moja da ovde imam svoje parking mesto. Stigao sam do grinda, vidite to. Imam tu jedan randevu, sad ćemo da vidimo ko je unutra. Obično ovo vreme je jako dobra energija. Šta radite bre to, jeli? Šta je to? Gde ste bre, momci? Moj brat, gde ste bre, moj razeru? Dobro. Dobro, brate, evo, ćao, mato, gde si? Kako je, brate, master godine, brate, proglašam. To je to, ćao, mato. Radiš? Zdravo, cika. Jesi, ja cika, gde si, giš, gde ste bre, braćo, kako ste? Kaka ekipa ovde, brate. E, znate Nemanju, ljudi? Nemanja Milović. To je ovaj ćelavi lik ovdje znao sad. to je ovaj ćelavi brat što ćemo sad da pojedemo ovu butkicu da je oderemo. Ako niste veganska. Zapratili Nemanju na YouTube-u, od skoro je krenuo da se bavi onako time kako treba, tako da ozbiljni veliki shoutout. Pa ovo je ozbiljni YouTuber. Prije toga nisam kako treba, sad je kako treba. To ti je to. Shoutout i vidite ne postoji ovaj neozbiljni YouTuber, brate. Ne svi YouTuberi su ozbiljni. Svi su neozbiljni. Brate, kakav boost, a? Šta kažeš? Ja mislim da ćemo se izboostovati, dobro. Pre-workout meal za mene, brate. Ovo direktno ide u trapeze, samo trapeze ćeš nadrkat. Izlaziš ono ko mrga. Može malo i ruke, brate, moje ruke, brate. Ako može, mislim. Ako okay. Može ruke, ali za mene. Šta misliš, koliko ljudi procentualno za svoju kafu kaže da je najbolja kafa na svetu? 100%. Ima ta jedna kafa što je stvarno najbolja kafa na svetu, to ti je grind kafa, evo. Nemanja će sada pod pretnjom da potvrdi. Mislim da ću morati da kažem najbolja, ali sad ću mi ovdje ostalo da se daje. Ima smisla. Sljedeća stanica također na Vračaru. Ljudi, znate šta se desilo ovih dana? Bilo je glasanje od strane, u stvari, u organizaciji Wannabe magazina za fitness influencera godine. I sad tu je bilo par ljudi koje onako poznajem, poštujem i tako dalje, mnogo veći following nego ja. Očekivao sam da neću dobiti tu nagradu. Međutim, brate, dešava se da sam ja proglašen za fitness influencera godine i mogu da vam kažem jednu stvar, provalili su me. Ja stvarno dajem ozbiljan uticaj i ozbiljno to radim na pozitivan način, tako da ne mogu da kažem da nisam zaslužio. To bi bilo skromno, mislim da jesam, drago mi je da jesam, drago mi je da se i drugi slažu sa mnom da sam ja gotivan, pošto ako samo ja mislim da sam gotivan, ja sam bil tako. Tako par slikama ovdje, da ne znam nas. Pite samo, Ivice, pite nađe o koži kako da je pravi. Kristalčina. Srećan sam zbog toga. Znate šta? Kakva god je nagrada, ljudi misle da vredim. Ljudi misle da sam napravio neki uticaj i ja stvarno mislim da je tako. Znaš, ono, od te neke ozloglašene reči influencer, kao šta si ti sad mrsiš, slikaš se za Instagram, do toga da stvarno ono, stotine hiljade ljudi pišu kako sam im promenio živote, kako sam ih usmerio, kako sam ih unapredio i tako dalje. I ono, možda ovo nekom zvuči smešno, ali meni ovo znači ceo svet. Bukvalno svako ko mi napiše da je mnogo napredovo, da je mnogo postigao u životu zahvaljujući nekim mojim savjetima, da je jednostavno postao dobar čovjek, meni čini mnogo i čini me srećnim. Tako da, idemo dalje.
si bre, a ti džubre, gde si? Kako je ovde svrata velika ljubav, brate. I svuda baje, ličimo na samuraje. Nemamo katane, ali imamo pesnaje. Ostajemo kao psi, lojalni do kraja. Odani, jer smo pravi homiji. Nismo neki čobani, u hudu nikad neće stati gudra da se ljama. I nikad ne može da stane repčina prava. Kratki čukjela stara i grubi luda glava. Bleje u prisustvu samo najjači kurava. Vreme leti samo tako kao da je juče bilo. Zbog hiljadu lepih stvari jako mi je milo. Zbog nekih mi je krivo, grubi vas svelivo. Kada tresni jedno drugo, pa onda treće pivo. Mi smo uvek u fazonu kao džoki u kurtonu, i šteka u rukavu, opet resim rima tonu, kultura na nivou, uvek se je po bontonu. E može slika? Može, ali stani u kolonu. Ne kaže se molim, nego a, na na na, na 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 na. Ne kaže se molim, nego a, na na na, na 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 na. Miješaj, miješaj, bato. Svi žele da znaju taj recept, jel znaš? Pa, brate. Nemoj nikom da kažeš. Nema od toga ništa. Da. Gaj, pre nego što uđem na trening sada, htio sam s vama da podelim jednu gotivnu priču. Ko me prati na Instagramu mogo je ovo da vidi, dakle ovo je vjerojatno izašlo juče ili prekjuče. Ko me ne prati na Instagramu, treba to odmah da uradi. Pauziraj video, stisni space, odi na Instagram, pa onda follow, pa uključiš notifikacije i to je to. A priča ima veze sa mojom košarkom, to je ono moja tako dugogodišnja ljubav da sam ja bukvalno od recimo 9. 10. godine kad sam na to odlepio, pa do 20. dok nisam prestao se bavim košarkom, znao da ću to raditi celog života i uopšte nije bilo neke druge opcije. Ekonomiju kad sam upisao, to je bilo, ajde da ove pare što ću zaraditi od košarke usmerim nekako dobro i zato sam upisao ekonomiju, ali nije tu bilo ideje kao idem ja sad da obučim modelo i da radim. Kad je došlo do tog trenutka da sam ja ušao u seniorsku košarku, ušao sam u prvi tim OKK Beograda, tu su krenuli da se pojavljaju u mom životu NBA igrači, da treniram sa njima i stvarno sam se dobro pokazivao, bio sam dobar, bio sam talentovan, svi su to potvrdili, znate. I jednostavno, iz te situacije bilo je teško ne uspeti, jer sam bio mnogo vredan, bio sam fanatik, bio sam realan, ono, trenirao sam po ceo dan, međutim, 3 godine za redom, ja nisam dobio priliku kako treba, nije hteo neko da me istrpi, da me pogura i tako dalje, i klubovi su se raspadali, i nisu imali dovoljno pare i tako dalje, i desi mi se prosto da ja, ono, ne izguram to te 3 godine, i onda, posle 3 godine, ja sam bio u fazonu, okej, ajmo sada da se bavimo normalnim životom, ne želim jednog dana da budem neki lik koji je zarađivao par hiljada evra iz košarke mesečno i onda prestanem da se bavim košarkom i bukvalno ne znam šta ću od svog života. Mislio sam da je to loša stvar za mene, neki će se verovatno prepoznati, a naravno svako ima svoju priču, ne treba sad da ideš kao evo on je ovako, sigurno ću i ja, nego prosto da umeš to da prepoznaš. U tom trenutku to nije bilo ni razočarenje za mene, to je bio šok, bukvalno bio sam u fazonu dobro i šta sad, ajde da vidimo. I onda okej, prošle su godine, bleje, ulica, zajebancija i to je to, bez neke konstruktivne priče, usmerenje i tako dalje. I onda je u jednom trenutku sve krenulo da mi se sleže i to je najbolje. Naprimjer, pre svega ja sam provalio da je bila greška to što sam Ćaleta odstranio još u 5. razredu, da ne gleda treninge, utakmice i to, jer u nekim trenucima meni trebao vetar u leđe, trebala mi je podrška, ali sam ja bio faca koja će preda nabije nekom gaće preko glave, kome Ćale dolazi i podržava klub, nego kao, znaš, moj Ćale to ne treba da radi, tako da sam njega odstranio s jedne strane. S druge strane, naučio sam šta je nepravda, zato što ti je tu puno nepravde i u sportu i uopšte kako sistemi funkcionišu, to je puno nepravda. Kako sistemi funkcionišu, da li je u pitanju država, politika, kako se dolazi do posla, kako se dolazi do para, do uspeha, to je opet nešto što mi sa očekivanjima gledamo i kao tražimo neku svoju pravdu, kako mi to vidimo, u stvari uopšte ne mora tako da bude. Pravda je nešto drugo, pravda je nešto o čemu se priča, kako funkcioniše sistem, to je opet neka stvar koju treba razumeti i treba se ponašati u skladu s tim. Osim toga, naučio sam kako da budem deo ekipe, kako da budem lider ekipe, kako da budem dobar sa ljudima. Znaš, prosto sa ljudima ne moraš da ideš do kraja pa da kažeš on je loš zbog toga, toga i toga, nego jednostavno izabereš onu dobru stranu njega. To ti je najlakše sa ljudima koji su ti direktno servirani, tako ono, imaš ekipu od 12 ljudi, pa moraš sa njima. Još mnogo toga sam naučio iz te košarke, još mnogo toga sam naučio iz celog tog putovanja. U stvari, poenta priče je da kada imaš neki cilj, moj cilj je bio sigurno da budem vrhunski ultra poznati košarkaš, to je super. I
I super je da ideš ka tom cilju, jer ako nemaš cilj, mnogo ćeš teže da se krećeš prema nečemu što je za tebe zadovoljavajuće. Pazi to. Ali s druge strane, ako ne stigneš do cilja, to nije situacija kada treba da se razočaraš, da odustaneš i tako dalje, nego da gledaš šta ti je taj put doneo. Jer život je put, život nije destinacija. Svima nama je ista destinacija na kraju krajeva i to je ispod zemlje, ali naš put, to je ono u čemu mi treba da uživamo, to je ono u čemu treba da evaluiramo, to je ono što je u stvari poenta svega. Tako da, imaj ciljeve, ako ne stigneš do cilja, nema veze, postigo si nešto drugo, postaviš druge ciljeve, ako stigneš do cilja, imaj spreman drugi cilj, ili malo pre nego što stigneš do cilja, ti ga odmahni malo dalje, proširi ga, itd. Nadam se da ću ovom pričom nekom da pomognem, ovim se i opraštam od ovog videa, sad ću da uletim na trening, pogledajte malo kadrove iz prvog tima, ja vas drugari pozdravljam, obavezno pogledajte video o jutarnjim ritualima, to je ovaj prethodni video na kanalima, na mojega kanala, našega kanala. A ja vas pozdravljam i vidimo se ovih dana. Ćao, čao!